Imao sam strašnog pekla, bio je pravi đavo. Baš kao u Balaševićevoj pesmi, i Dejan Danilović iz Stare Pazove ima svog strašnog petla, Bibija, zbog kog je on svakako na dobrom glasu. On je sa mnom non stop, znači sad je ručao sa mnom, znači doručkuje sa mnom, znači u kuhinjici tamo gde je toplo ima svoj kavez, znači u toplom spava, čisto je, znači sve je okej, znači to kao recimo član porodice. Nerazdvojni su od samog početka, zajedno idu u kupovinu ili šetnju, a prava su atrakcija u šoru. On sa mnom može da ide do Disa pešice, može da ide do grada pešice, nikakav problem nije, tako da mislim, ljudi greše veliko, recimo da su kokoške glupe. Ne, pileći mozak, ne, nije to tačno. Razumeš, on je izuzetno moj dobar ljubimac, poslušan je, veoma je pametan, znači sa kućama se on druži. Zna malo da juri bicikliste, pošto ga iritira biciklo, ali inače ovako ne, ja mogu da ga ostavim na ulici, neće na put, voli da uđe u kola da sedne, znači u kolima je stalno, tako da stalno smo zajedno, nema tu priče. Kaže da Bibi voli samo njega koji ga je odgajao od sedmog dana života. Priča da ukoliko bi neko rukom krenuo ka njemu, ne bi se lepo proveo, jer bi Bibi odmah skočio u odbranu, baš kako to pravi prijatelji i rade. Zaključuje da ne postoji novac za koji bi prodao Bibija. On je sa mnom, razumeš, ovako i jutro i večer non stop. Znači, kad odem negde, znači, toliko je dreka, kukurikanje, razumeš, za mnom. Znači, ono strašno, znači, navezao se za mene. I ja ga volim, obožavam ga. Ovaj tandem osvaja i pleni osmehe i poglede. Neretko se ljudi zaustavljaju i fotografišu, a u Staroj Pazovi nema ko ne zna za Dejana, upravo zbog njegovog nesvakidašnjeg ljubimca, petla Bibija. I petlo vreme ide. Ajde, živimo.